kada udjeljujemo na Allahovom tebareke ve taala putu, ne dajemo nikom drugom osim Allahu, dajemo Allahu na zajam. Nikom drugom ne dajemo. Ne dajemo mesdžidu, ne dajemo džamijama, ne dajemo hodžama, ne dajemo džamijskom odboru. Dajemo uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Kada stanemo pred Sergijom ili kada imamo određenu akciju, znajmo da tada dajemo Allahu na zajam. Ni manje ni više nego Allahu na zajam. E, može li čovjek, mi kad bi nam došao neki uglednik, koji možda ima nekakvih financijskih problema, a znamo da je uglednik jako cijenjen među ljudima, parajlija da ga tako onaj definišemo, međutim ima određenu neku krizu. I on kad dođe da traži uzajam, ako traži 5000, mi kažem, evo neke 7, onaj 2000 nek se nađe. To što je on, znaš, treba se dokazati pored njega. Ali kada imamo kod gospodara svih svjetova njemu dati na zajam, onda pravimo kompromis. Koliko bi to trebalo, 10, 20, pa ono, da li će se pojaviti nekakvo drhtanje u našim srcima. Pitaćemo se kako se to daje Allahu na zajam. Kad je objavljen kuranski ajet gdje je doslovce došlo, ko su ti koji će dati Allahu na zajam? Ebu Dahdah, radi Allahu an, jedan od ashaba poslanika sallallahu alaihi wasallam, kada je čuo objavu ili da se objavi ovaj kuranski ajet i da se može dati Allahu na zajam, otišao je poslaniku sallallahu alaihi wasallam i upitao Allahova poslanika alaihi salatu wasallam, jer zaista se daje Allahu na zajam. A šta je to za uzvrat kada se dadne Allahu na zajam, šta mi dobijamo? Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, džennet. Ni manje, ni više nego džennet. Onaj koji daje zajam Allahu subhanahu wa ta'ala, on za uzvrat, kako kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, dobija džennet. A poslanik alaihi salatu wasallam kaže, bojte se vatre, pa makar sa pola hurme. Neko može udjeliti pola hurme, ima pola hurme, nema više ništa. A da mu za uzvrat bude ni manje ni više, nagrada džennet. I znate šta je Ebu Dahdah u tom momentu pozajmio gospodaru svih svjetova? Pozajmio gospodaru svih svjetova, jedna paralela između nas i njega. Kako su oni davali zajam i kako mi dajemo zajam Allahu. Imao jednu baštu koja je bila prepuna palmi i koja je davala jako dobre hurme. Kaže Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ova bašta mi je jako draga i nju dajem Allahu subhanahu wa ta'ala na zajam. I nakon što je Allahu dao na zajam, odlazi do nje gdje je u njoj bila njegova supruga i njegova dječica. Gdje kaže, izađite iz te bašte, ona više nije naša. Nju smo dali Allahu na zajam. Ona je Allahova. Da bi se koristili drugi muslimani kao vakuf. A djevojčica, čerka Ebu Dahdaha, kaže, stavila je jednu hurmu nakon toga. Nakon što su saznali da je zajam uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Stavila je hurmu u usta, gdje je majka te djevojčice izvadila hurmu iz njezini usta i kaže, više ovo nije naše. Ko to može? Oni koji su svjesni Allaha. A mi danas otimamo ljudima. Ne da im dajemo, nego otimamo ljudima. A kako bismo odvojili naše dijete ili zalogajmo izveli da kažemo, ovo pripada uzvišenom gospodaru, ovo nije naše. A mi se borimo da drugima uzmemo kako bi pripisali ili dali sebi. Ali takvi su bili ashabi ridvanullahi ta'ala mežmein. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.